Hej društvo, dobrodošli na FSKPZ kanal, pozdravljaju vas Marfi i Vlada, dobrodošli u novu epizodu Silent Hill Downpour. U prošloj epizodici smo rešili side quest ovde u cinema, u bioskopu. Naš glavni zadatak je i dalje da dođemo do... Glavni zadatak je da pobegnemo iz Silent Hilla, ali... treba da idemo u manastir. Inquire at the monastery. Tako da mislim da je možda sada vreme da krenemo u manastir. Nabavili smo zlatni pištolj i mislim da ću taj zlatni pištolj sačuvati. Mislim da ću u jednom momentu baciti shotgun. Jer ako se sećate, u ovoj igri na nekim mestima morate recimo probiti neke, iseći neke daske na nekom prolazu, na nekim vratima da biste prošli dalje. Što znači da vam treba melee weapon. Što znači da vam treba, kako se zove, fire axe ili nešto tome slično. Samo da ja vidim, da, mapa. Što znači da ćemo u jednom trenutku morati da bacimo shotgun, nažalost. Ja ne znam da li... Ovde smo nabavili kaput za onog prosjaka. Treba da mu nabavimo još fishing rod. Mislim da ovde još nisam pogledao šta ima. Pre nego što odemo u manastir. Šta je bio pick-up ovde? Pick-up... neka letva nešto. Ovde neka vrata? Ne. Da li je ovde nešto? Možemo, šta je ovde? Pick-up. Forensic flashlight. Vidi, ovde ima dva prolaza. I ovde ima neki... Jel' ovo prolaz ili... Ne bih rekao. Ajde da proverim. Bacit ću ovde shotgun. Uzet ću ovu lopatu. Bacit ću je ovde negde. Ajde da proverimo. Ne. Nije. Okej. First aid. Čoveče, koliko mi imamo first aidova? 16 komada. Odlično. A gde smo mi sada? Ajoj. Čekaj samo da vidim, je li to ovaj ovde prolaz? Da. Nas actually igra pušta da idemo dalje. Vidi ovde još jedan stalak za sveću. Da nema ništa. Samo da vidim. Da li ima neki tragova na zemlji? Nema. I što ostavit ću za sada forensic light. Vidi ovde može da se prođe. What? Ja ću pokušavati da izbegavam protivnike. Što je više moguće, jel da sačuvam što duže ovaj shotgun, ali da, on će da leti. Jer ne znam, nisam siguran ni koliko pravim štete sa melijem, kad udaram sa shotgunom, a i ne znam da li će se shotgun u jednom momentu raspasti, ono. Fire axe. Temptation. Vidi, ovde ima neki prolaz. Neka vrata nije prolaz, Vladimire, nego su vrata. E! Bird! Open! Ali to beše 3 od 5. I opet imamo onaj šta li je već san. Mm.
Šta kaže? Ajde vidimo koliko smo. Find the missing girl, set 3 od 5. Phone boot ne radi. Jel ovdje možemo da prođemo? Ne. Šta je ovdje pick up? A? Šta sam ja ovo pokupio, izvini? Four cube, kocka, the building block of all simple matter. What is this, ono? Oj, oj, pa gdje mi sad idemo, čoveč? Vidi, ovdje ima neki prolaz. Čekaj, sam ja odavde došao, ja sam odavde došao, da. Moram da pogledam. Aj, oj, ano, mene tamo dole. Čekaj, sam ja odavde došao? Nisam, čoveč. E, ajde, ne vredi sad, moram ovako ići, da. Eno je tamo, veštica. Ali ja ću ovdje da pobegnem. Enter. Ok, hello. Će biti zeznuto bez Melija. Ovako u zatvorenim prostorima. Šta pick up? Lighter. Šta je tamo na krevetu? Na kauču, cigarete. Uuu, vidi ovdje. Locate the shadow sigils on the map. Super. Izgleda još jedan side quest. Šta je ovo? Soul Eye. Jeboga. The right eye of the soul. Desno oko duše. Open inventory. Soul Eye nije. Možda... Four nije. Čekaj da probam, dobio sam upaljač. Što sam baš tu dobio upaljač? Aaaa! Da, da. Ajoj, vidi ovdje. Moram da nađem ove simbole na... Super. Neki simboli su skroz nazad. Čekaj da vidim. Oh god. Vidi simbolčići. Mhm. E sad znate šta bi bilo dobro kad bi ja ovu mapu mogao nekako da ponesem sa sobom. Ali to je nemoguće. Ima li ovdje možda neki painting, a? Ne. Opet je ovdje bio neki open inventory. A to je zbog ovog, okej. E, šta je ovo? A forensic light. Opet mi daje light. Odnosno, baterijsku lampu i sa forenzičkim svetlom.
Pa okej, okay, izgleda da ovdje nema apsolutno ništa više. Ima tu još neka vrata, nešto. Vidi ovo. Evo ga jedan. Ha, a šta sad s tim? Ili sam ja ovo možda već pronašao, a? Nem pojma. Ne znam. Ništa s obzirom da ovdje nema ništa. Idemo napolje. Sad će nas možda tu startovati ona veštica, ali dobro. Ma, ako baš bude dosadna i strešću, ono... A nije. Čekaj da vidim sad gde sam. Majke ti. Ovdje toliko stvari ima da već više... Ništa. Ajmo mi... Čekaj da vidim šta je ovdje. Aha. Okej, okay, jasno. Screw you. Dobro je, ne prati me. Ojoj, vidi šta ovdje ima je. Nema ništa, nema ništa. O, shotgun shells i buleci. Ajoj, šta ja sad imam? Pogledaj ovo. Majko moja. Bio sam pun ko brod sad. E, drugovi moji, to se zove temptation. Vidi, ovdje ima neki prolaz. Čovječe, ovo je ogromno. Ja ne znam gdje prvo da idem. Evo ga opet onaj... kombi. I opet otvorim. O, vidi, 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 sličica, sličica. This looks like one of those weird paintings. O, da, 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 sličica je ta. Ta ta ra ta ta ta. Čekaj da vidim bre. Set all birds free, find follow. Find the missing painting, pa sve sam uzeo. O, pa to je lepo. Pa sve sam pronašao. Šta je pick up? Opa. Royal State Prison to be investigated for corruption charges. A, istraga u zatvoru zbog korupcije. Okej. Iju, a sam je pukao, ej. Iz okreta, a? Kakav sam majstor postao.
Če da vidimo šta je ovde. Ovo istraživanje mi je baš super. Baš zato što je ogromno, veliko. Ajde, pick up. Aha. Poštansko sanduče, nema ništa. Da li ovde nešto na tremu ima, nema. Okej. Ni ovde nema ništa. Pik, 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 šta pik? Aha. E, vidi, ovde sad možda se prođe. O, pa vidi ovo. Čoveče, ja već imam 17. I don't wanna go. Ne želim tu da idem. freaking hell. Čekaj da vidim gde sam sada. Ajoj, nemam pojma. Opa. Fishing rod! Fishing rod, ljudi! Ja sam actually uzeo fishing rod. Ajoj, a šta je ovde? Šta je ovo pick-up? A, neću. Ajoj, ali ovde je mračno. Tišina, mračno. Jao, pa ovo su... E, pa da. Ček. Ovo je da brže... Ček da vidim gde sam sada. Aaaa, tu. Pa ja sam actually vrlo blizu sada tog... Šta je ovo? Da, ovo su shortcutovi samo, okej. Okay. Ček da vidim gde sam... Ne, nisam teo to. Čim dođete do stepenica, on se odmah automatski uhvati. Okej. Okay. Onda kad kamera promeni ugao, onda zna da bude malo nezgodno. E, cvrc, pa ovde ja još nisam otključao. O, super. Moram ovde da idem. Moram nekako sad brzo da dođem do onog prosjaka. Ali cvrc, ovde nema prolaza. Nisam to još otključao. Moraću peške da idem. Pleasant River. Ovde, da li ima nešto? Nema. Moraću peške da se vraćam. Šitić, tralalilić. Ili ovde beše zatvoreno? Da. O, pa super. Pa mi smo... Mi smo odlični, čoveč. Mi smo fantastični. Čekaj samo da vidim. Da bi mogao... Ili da ovde istražim još malo dok sam tu. Nećemo u ovoj epizodi ići u manastir, definitivno. Verovatno. Jao, čim malo... Malo u stranu gurnem stik... On se odmah lepi za merdevine. Znači ovako kad se popne, samo pravo stik pomerite i to je jedino što radi. E sad... Šta je, da li je to... A ne! Uf, pipe. Eno je opet ona... Ili je to onaj... Onaj drugi džudžabajac. Ne znam. Red ribbon. Nemam pojma.
Može ovde unutra, ne može. Ovde nema ništa. Dobro, oni nas ne prati. Evo ga, žuti ribon opet. Pa opet crveni ribon. Pa opet crveni ribon. Key, šta key? Find the girl's home. I think this is an address in town. Ček, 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 ček. Find the girl's home. Found the girl medical bracelet at the end of the broken pier. I fear the worst. Her address is somewhere on the Lemon Street. Gde je Lemon Street? Čekaj da vidim. O, brate. Čekaj, pa znam da je tamo gde smo našli. A to je Lonsdale Avenija. A nije tamo gde smo našli prvi onaj clue. Evo ga. Lemon Street, pa to je pored cinema, pored movie teatra. Jao, da nije to. Sećate se onih plavih vrata pored cinema? Evo, evo ga. Au, kako se promašio. Da nije to Lemon Street, da, ona plava vrata, to je 100%. Sećate se da smo ušli i da smo našli samo jedna zaključana vrata i ništa više nismo mogli da radimo. To je to. To je to, ljudi. 100%. Mislim, nemam šta drugo. I judokovi su totalno rastureni. Jel' ovo isto neki znak ovde? Čekaj da vidim gde sam ja sada, ono, znači, nemam pojma. Ništa, čeka nas dugo putovanje, ono. A ste dosadni više. Nemo im reći da je ovo sad the end, a ovde crowbar. Jest. Ah, shit. Znači, ovde na ovom doku, apsolutno... Ovde ne verujem da mogu da... Da idem dole. Šta je bio pick-up? Aha. Okej, nemoj da padneš, Vlado. O, jel to kreće kišica? Izgleda da da. Sad će biti bežanja. Samo mi je to trebalo da trošim. Čekaj da vidim, da li ja mogu negde... Ništa, idem putem kojim znam. Ovde desno. Ala, ti sporo trčiš, Marfi, ono... Kako ti stojiš statistički? 60%. E.
Ajde, ja ću se, imam, hvala Bogu, healthova, ja ću da uzmem jedan health. Sad mi se čini kao da malo brže trči. Sad bi mi najbanje trebalo da srećem protivnike. Evo mi je odmah ovde. Da, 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 to je put. To je put. Another shadow. Another shadow symbol. Gde? E, znate gde su ti shadow simboli? Pored ovih... Da, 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 da. Znate da sam ja pričao da te plave sveće, to je nešto kad tek prvi put pređete igru, pa sledeći put kad igrate, onda nešto možete s njima da radite. A, znači to je zomfica. Ček, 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 ček. Da vidim samo, pre nego što izađem na ulicu. Aha, znam gde sam. Okej. Prvo ćemo ići, pošto je to... Oh, fuck. Ovo postaje ozbiljno. Ovo definitivno postaje ozbiljno. Tako da bi bilo lepo kad bi se ja... ...učačko negde unutra isklonio. A to ćemo sad da uradimo. Evo, tu smo blizu. Tamo da isprobamo onu moju teoriju sa ključem. A mislim da je ona tačna. Find the missing girl. Ne pada mi ništa na pamet, a već nam je usput, pa možemo probati. Ništa sad, ne stajem, samo pičim. Pičim unutra jer ovo je počelo da grmi i seva opasno. A što više, što je gore vreme, to su protivnici jači. Ima tu nekih skrivenih tragova, nema. Evo ta vrata. To je to. To je to. Pazite šta vam kažem. Da, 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 da. E, vidi ovde. Šta kaže, I finally done it, I can't take it any more. God, no, I tried to give her a happy, normal life, but I'm tired and worn out and I just can't do it another minute longer. People will judge me and call me a monster and wonder why, but until they've lived with a child like her, they can't know, can't possible know. How hard it is every single day, every moment. She will never be normal. She will never grow up and lead a happy life. I've been living a lie and it's time to wake up from the nightmare. I'll give all I can possible give. It's time for me to start living my life for me. Don't try to find me. You'll never see me again. My new life starts today. God forgive me, Amy. Jao, izgleda da je majka u stvari, bar po ovom pismu što je ostavila, oproštajnu poruku, ubila svoju ćerku. Jer, kaže, she will never grow up and lead happy life, nikad neće odrasti i voditi sretan život, imati sretan život. Živela sam u lažima. I vreme je da se probudim iz noćne more. Konačno sam uradila da to nešto što je planirala verovatno da ubije ćerku. Ljudi će me osuđivati, zvaće me monstrumom, ali oni nikad nisu proživeli
ono što sam ja sa tim detetom. Nikad neće znati, nikada. Long walk, short pier. Complete the ribbon side quest. Pa evo ga. To je to. Izgleda da je mama... Bar je to moj zaključak. Sredila ćerku. Devojčicu tu. Njenu ćerku. Fucking hell, čuje se ovde nešto. Vidi ovo. Aja. Vidi još. A to mi pokazuje ono, da nema više. To je to. Bila su dva first. Fucking hell, pazite što se čuje ono. Miš su one krvave lutke i jalesa. Naježio sam se sav. Ne znam zašto, ali ono, deca u hororu su uvek ono... scary. I to dobro znaju i ovi što prave filmove i ovi što prave, ovaj, igre. Okej. Statistički kako stojimo. Odlično, 6 questova smo sredili. Sad ćemo da vidimo šta će da nam kaže onaj prosjak. O, da. Slabije oružje koje je undamaged može biti bolje od jačeg oružja, ali koje je već damageovano. Pa dobro, da. Ima istine. Tiganje, nećemo. Ok, vreme je sada normalno. I sada loading. Jedino te save pozicije. Igra jako čudno pravi save pozicije. Ovaj... Em, nemate vi opciju sami da udarite save. Recimo iz menija. Pa sad ovde da imate save. Em, što nekad zna da poređa totalno čudno te save pozicije. Uopšte ne po redu. Šipka, to nam ne treba. Ja mislim da je ovaj odmah ovde. Ali ne ovde. Prošla dva puta sam se zeznuo, nego ovde. Ajde vidimo šta će. Verovatno će nam otvoriti i onaj shortcut, ono što nismo uspeli da prođemo. Evo ovde još jedan stalak. Another shadow symbol. Pa da. What does it mean? Pa da, tačno pored svakog ovog stalka. E sad setite se gde smo videli još te stalke. Ujebot, zatvori se ovo. Šta njemu treba? Fishing rod, jel tako? Yeah. Yeah, that'll do just fine. Go and show me that map one more time. Evo ga. There you go. That's all I have to show you. Good luck, friend. Hope you find your way home. Sad nam je praktično otključao sve. Mi smo ovu mapicu imali od samog početka s tim što nam nisu svi bili otključani ovi shortcutovi, sad je sve otključeno. Pa da, to je to. Pa dobro. Super, što znači... Evo ga. To je to, homeless side quest. E sad recimo, ako hoćemo... Da. Treba mi ova knjižica. Ako hoćemo da stignemo do Chasten Heights...
te otprilike treba da idemo. Ček, kako je to urađeno sad? Jebote. Da, ovde su nam oznake. Pearl Creek. Pleasant River. Port District. Ček. Jel ovo sad za... Jest. Vidio, ovo nam je još zaključeno. What the fuck? Aj, jebeš ga. Super. Ček da vidim gde on meni sad snimio ovo. Central Park Creek Subway. Super. Ne mogu da se setim sigurno da u ovom delu ima... Šta se to čulo? Sigurno da u ovom delu mape ima neki skriveni... A, super. O-o. Sad sam spao na još dva metkića. Možda nisam baš trebao toliko da trošim, kreten. Ovde 100% imamo još nekih sigila. Odnosno tih shadow. Ali... Mislim, ko će ih sad naći? Pokušam da se setim gde sam video sve te... Da li su ovde negde bili? Nisu. Ko će ih sad sve naći tu, ej? Mislim da je jedan bio u parku. Ali nemam pojma. No, ova epizoda je već poprilično dugačka. Tako da ćemo mi ovde stati definitivno. Evo ovde je banka. Da li je bilo u banci? Ja ne mogu da se setim, sad ubite me. Ništa, ovde ćemo stati, pošto je, da, stvarno već dugačka epizodica. Vi naravno ostanite uz Silent Hill, ostanite uz FSKPZ kanal pre svega i uz ovu seriju, uz Marfija i Vladu. Lepo nam ide, rešili smo sad dva side questa. I zbog njih je ova epizoda možda malo duža nego uobičajeno, nisam teo kontinuitet da prekidam. I definitivno ćemo u sledećoj epizodici ići u... manastir. Mislim da bi sad već bio red da idemo u manastir. Da probamo da... I tamo rešimo misterije koje nas čekaju, jel' tako? Tako je. Nego šta nego da je tako. E, samo kad sam već tu, da proverim da li je ovde možda... bila neka sveća. Ja bih rekao da jest. I to baš ovde. Ali tu je bila već sveća. Da. Pazi, ovaj radio još radi. A DJ Rixa nema. Barem za sad. Nema. Tu je bila sveća već postavljena. Meni treba... Opa. Meni treba prazan... prazno postolje, gde nema sveće. Evo nas kod bioskopa.
I to je to, definitivno. Staćemo ovde. Još jednom vas pozivam da podržite FSKP za kanal tako što ćete čekirati sve one linkove tamo u opisu svakog klipa. Time puno pomažete daljem praktičnom razvoju FSKP za kanala. Do sledeće epizodice, pozdravljaju vas Marfi i Vlada. Arrivederci.